Da, da vidimo još jednom, ovaj prvi centar šut nije prošao kako treba, onda je dobio Lazović novu priliku. Ovo je bilo jako, jako lepo. Moram priznati da nisam primetio iz prve kako je odreagovao Mezenga, ali sada sve čestitke za ovaj potez, za ovaj predivno. Ovo je predivno i mogu slobodno da kažem jedan od lepših poteza koje smo imali prilike.